Dok sam se vozio na putu za Novi Sad, dok sam prolazio kroz Žabalj, odjedan put sam primetio mladića koji je stopirao i odmah sam stao. Mislio sam, zanimljivo, baš me zanima šta će biti. A volio sam da pomognem mladiću. I on je jako bio zadovoljan, predstavio se, pitao me odakle sam, šta radim, ja sam njemu rekao. I onda je on počeo da govori o svom životu. Nedavno je napustio svoj posao jer dugo vremena nije bio plaćen, tako da dolazi sada u Novi Sad da pokuša da dobije nešto od te svoje zaslužene plate. I dok smo razgovarali, u jednom trenutku je rekao, dok sam ja spomenuo da idem večeras na predavanje i da ću govoriti o promjeni života kroz promjenu uma, onda mi je on rekao, ja mislim da ovaj naš susret nije slučajan i da se ovo dogodilo za moje dobro, jer meni je to bilo potrebno. I nekako rastali smo se, ja sam mu dao i moj broj telefona, može da me nazove večeras kad se vraća. Bilo je ohrabrenje i za njega i za mene. Znate, ljudima je potrebna nada. Potrebna im je nova perspektiva. Biblija govori da ako nekome nedostaje mudrosti, neka traži od Boga, a mudri čovjek Solomon je dobio mudrost jer je tražio od Boga i Bogu je bilo to drago što je on tražio mudrost. A mudrost je gledati na život iz Božje perspektive. Mudrost je moći se popeti malo više i gledati život onako kako Bog vidi. Vidjeti uzrok i posljedice, vidjeti kako to Bog radi u prošlosti i sa nama danas. Tako da večeras nastavljamo temu kako promijeniti svoj um i tako promijeniti svoj život. Dr. Albert Ellis, s kojim sam imao priliku da provedem jedno vrijeme, dok je još bio živ, u to vrijeme imao 93 godine kada sam ga susreo. Živio je 96 godina i do kraja svog života imao je bistar um. On je poznavao zakone uma i on je to koristio u svom životu. On odmah čim bi započeo svoje predavanje, on bi rekao, nije važno šta vam se događa, već šta vi o tome mislite. Šta vi o tome, kako u stvari interpretirate ili šta verujete o svome to zbivanju, šta vam se dogodilo. Ono što mislite i verujete odlučuje o tome kako ćete se osjećati i ponašati. E sada, on je išao do krajnjih granica ove svoje teorije. Tako da bi rekao, kada se vozite avionom i dogodi se da dođe do kvara na motoru i avion počne da gubi težinu i vi ne znate šta će se dogoditi, nemojte da paničite. Odmah uključite svoj um i razmišljajte šta mi se u najgorem slučaju može dogoditi. Avion se može srušiti i neće biti nimalo prijatno. Ali to nije kraj sveta. To bi rekao Albert Ellis. Ali možda je to malo radikalno, ali takav je bio njegov pristup životu. Ono što mi možemo se složiti je da stvarno izbor koji mi napravimo u trenucima kada nam se nešto događa, šta ćemo o tome razmišljati, kako ćemo postupiti, je naš izbor. Bog je čovjeku dao slobodu volje i zato je važno da to razumemo. On bi također rekao, nisu ljudi i događaji ti koji vas uznemiravaju. Radije to ste vi sami koji verujete da vas oni mogu uznemiriti. Mnogi hrišćani koriste ovaj
racionalni, kognitivni pristup, ali sada to prenose na Božju reč i pokušavaju da vide kako će se to primeniti kroz Božju reč. U svakom slučaju, čitava teorija ovoga osnivača ili oca moderne kognitivne psihologije je ono što se događa vama, prolazi kroz vaš B ili belief ili sistem verovanja, a mi kao hrišćani imamo tako dobar sistem verovanja baziran na Božjoj reči, da sve prolazi kroz filter Biblije i onda nam to omogućuje da iskusimo posljedice koje su u skladu sa našim sistemom verovanja. A apostol Pavle imao taj sistem verovanja. On je mogao reći, svaku radost imajte kada upadate u različite nevolje. Da li primenjujete to u svom životu? Da li se radujete? Ne baš. Ali apostol Pavle to uspeo u tome. Kaže, naša laka sadašnja briga nije ništa prema slavi koja će nam se dati i otkriti. Znači, on je tako razmišljao. Kaže, ja bio sam toliko puta bičevan, preživio sam 3 brodoloma, tukli su me, bio sam kamenovan, ali to nije ništa. Sve držim za štetu, samo da mogu da Hrista dobijem. Ja bih želio da budem kao apostol Pavle. I znate šta on kaže? On sam kaže za sebe, ja ne mislim da sam još dostigao. Znači, i on sam još je bio na putu tome rasta. A pogotovo mi. Ali kaže, ja sežem, ja trčim, ja idem ka cilju koji je Bog za mene postavio u Isusu Hristu. Ja samo gledam na njega. Možete pronaći u današnje vreme neke literature ili knjiga čiji naslov je jedna stvar. Neki su došli do zaključka da postoji jedna najvažnija stvar u životu. Za apostola Pavla bila je samo jedno želim, samo ka jednome težim. Da upoznam Hrista, da dobijem Hrista i da iskusim zajednicu Hristovih muka. On je toliko želeo da se identifikuje sa Isusom, da je bio spreman i da pati sa Hristom. Nije mi ništa važno, samo želim da budem kao Isus. Želim da imam njega u svom životu. I David je također to naučio u svom životu. Šta god da se događa u njegovom životu, on kaže, ja želim jednu stvar, da budem u Božjoj prisutnosti. Želim da budem sa Bogom. Želim da se vratim u hram i da tu sedim u hramu sve dane moga života i da gledam lice Gospodnje. Gde god je on bio, on je želeo da se vrati nazad u Jerusalim i da tamo u svetinji sedi i da provodi dane u prisutnosti Božje. Šta je to što je važno u vašem životu? Vi znate, kada je Isus došao u poseti kod Marije i Marte, i kada se Marta žurila i spremala i bila je uznemirena, očekivala je da joj sestra pomogne. A to je tako, kada očekujemo da drugi ljudi urade ono što mi želimo, ona je bila frustrirana, nezadovoljna. A Isus je rekao, Marta, Marta, trudiš se i brineš za mnoge stvari, a samo je jedno potrebno. I Marija je izabrala taj deo. Da sedi kod Isusovih nogu, da sedi u prisutnosti svog Gospoda, da gleda i da uči od njega. I ako bi naučili u svom životu da ta jedna stvar od jutra bude naša glavna stvar i da prve trenutke našeg života posvetimo gledanjem Hristove slave, poznanjem njega, nekako sve drugo će bi polako došlo na svoje mesto. U svakom slučaju Pavle kaže, ja nisam još dostigao, mi nismo još dostigli, ali hvala Bogu na njegovoj milosti,
I onda on završava ovu svoju misao i kaže, ja nisam još savršen, nisam još dostigao, nisam još zreo. A onda na kraju kaže, mi svi koji smo savršeni, tako da mislimo. Znači, nisam još stigao, ali mi koji smo zreli, razmišljajmo na taj način. Da nismo još dostigli i da još treba da hodamo, ali znamo šta nam je cilj. Dakle, vraćamo se na našu osnovnu temu. Solomon kaže, ono što čovjek misli u svom srcu, to jeste. Dakle, mi smo ono što mislimo. I zato i naša tema, glavni biblijski tekst ovog vikenda je ne vladajte se prema ovome svetu, nego se promenite obnovljenjem svoga uma. Jer sve počinje u umu. Zašto trebamo promeniti naš um? Biblija nam kaže, svrh svega što se čuva, čuvaj srce svoje, jer iz njega izlazi život. Ono što čovjek misli u svome srcu, to jeste, dakle, kada govori Biblija o srcu, ona govori o našem umu, našem unutrašnjem biću. I Biblija kaže da naše srce također misli. Prema tome možemo zaključiti da je srce um u Bibliji također. Ali ne samo um, nego čitavo naše unutrašnje biće i naše osjećanja i naš razum i naša slobodna volja. A također to je sve zajedno sa našim osjećanjima deo našeg unutrašnjeg uma ili srca. Znači, drugi prevod ovog teksta kaže budi pažljiv kako misliš, jer tvoj život se oblikuje kako? Tvojim mislima. Znači, broj jedan razlog zašto trebamo promijeniti svoj um je naš um upravlja i oblikuje naš život. Mi postajemo ono što mislimo. Drugi razlog, apostol Pavle kaže u Rimljanima 7:19, jer dobro što hoću, ja ne činim, nego zlo što neću, ja činim. Jer vidim da postoji drugi zakon u mome telu koji se protivi zakonu uma i zarobljava me zakonom grijeha koji je u telu mome. Znači, naš um je bojno polje. Znači, tu se odigrava taj sukob dobra i zla. Znači, stalna borba. I zato mi moramo naučiti kako da donosimo prave odluke u svome umu, jer um naš odlučuje smjer našega života. Također Rimljanima 8:6 kaže, jer telesno mudrovanje je smrt, a duhovno mudrovanje je život i mir. Dakle, promjenom uma, duhovnim razmišljanjem, mi možemo iskusiti mir i uspjeh u životu. Znači, važno je da promijenimo svoj um. I danas ćemo govoriti o tri svakodnevne navike koje su neophodne da nam pomognu da nastavimo sa transformacijom našeg uma, koje će nam pomoći da naš um postaje zdraviji i zdraviji. Naš život, nažalost, je pun slika i kroz naš um prolaze različite misli i mediji i zbivanja u svetu, sve utiče na naš um. Zato je jako važno da naučimo kako da kontrolišemo naš um i kako da pravimo pravilan izbor o tome šta mislimo. I ove tri navike će nam u tome pomoći. Da li ste spremni da vidimo šta nam Božja riječ kaže, kako možemo kroz ove navike razviti zdraviji um. Vi znate kada je Isus bio u pustinji, kada je bio kušan i kada mu je neprijatelj rekao gladan si, pretvori od ovih kamenja i načini sebi hleb, jer trebaš da preživiš. A Isus odgovara i kaže pisano je, čovjek ne živi od samoga hleba, nego od svake reči
koja dolazi iz usta Božih. Također Isus kaže, osveti ih istinom svojom, jer je reč tvoja istina. Dakle, čovjek živi od Božje reči, a Božja reč je istina, a Isus nastavlja, kaže, i poznat ćete istinu i istina će vas osloboditi ili izbaviti. Znači, biblijski tekst koji ovdje nalazimo nam kaže da mi moramo svakodnevno hraniti naš um istinom. Istinom koja dolazi iz Božje reči, istinom koja nas menja, posvećuje, transformiše, istinom koja nas oslobađa i omogućava da možemo živjeti životom punine koje Bog ima za nas. Mi svi znamo važnost dobre ishrane. I sve u životu je navika. Vi možete naći sada literaturu koja govori o sili ili moći navike. Večeras ja vam želim to staviti na razmišljanje. Svako od nas, svakoga dana, u svakom trenutku donosi odluku. I odluku koju donosimo da nešto učinimo, ako biramo to da ponovimo 28 dana, kažu da to postaje navika. Znači, stvoriti dobru naviku je rezultat dobrog izbora. I borbu koju mi vodimo svakoga dana je da načinimo dobar izbor. Kada ujutru ustanem i kada dođemo u ovaj kraj i kada moja tašta ili punica napravi doručak, ja sam u iskušenju. Kako ću sada kontrolisati svoj apetit? I nije jednostavno. Tako da onda pokušavam da izbegnem večeru, zato što sam toliko puno uzeo, više nego što bi trebalo. I stalno mi je na umu, ja moram da se zdravo hranim. Da li to me razmišljate? Moram zdravije da živim. Moram da izaberem bolje šta unosim u svoje telo. Znači, sve ono što unosim u svoje telo, stvara ili čini, utiče na moje zdravlje, fizičko zdravlje. Ali sve ono što unosim u svoj um, utiče na moje mentalno i duhovno zdravlje. Dakle, jako je važno da naučim, da stvorim naviku, da svakoga dana primam i hranim se istinom koja dolazi iz Božje reči. Znate, ovo mi je bilo zanimljivo kada sam pročitao. Na Oxfordu svakoga jutra oko 5:30 do 6 grupa velikih stručnjaka se okuplja na jednom mestu. Znači, svi oni dođu u jednu prostoriju i sednju, najbolji stručnjaci koje su oni skupili, i znate šta oni rade? Oni prime informacije iz posljednjih 24 sati. Znači, sve što se dogodilo na čitavoj planeti, zemlji, u posljednje 24 sata, ta informacija se donosi na 100. Dakle, poplava na Balkanu, suša u Americi, rat na Bliskom istoku, politička zbivanja na drugom kraju sveta, sve se donosi na njihov 100. Ova grupa se naziva Oxford Analytica. I nakon otprilike od 6 do 11 ova grupa na osnovi informacija koje su primili donosi preporuku
svetskim liderima, svetskim silama, velikim korporacijama i oko 11 sati informacija se šalje američkoj vladi, ruskoj vladi, kineskoj vladi, CIA i drugim svetskim korporacijama. Jer dobri lideri donose dobre odluke na bazi dobre informacije. I ova grupa je jako puno plaćena da svakoga dana pošalje informacije na svim ključnim mestima koje trebaju doneti odluke. I oni također pošalju neki put posebne poruke nekim stručnjacima kojima oni preporuče intervenciju povezanu sa problemom koji postoji u svetu. Da li ste čuli za tu grupu? Zanimljivo je. Nije čudno što ta grupa postoji, jer svetski lideri žele da donesu najbolje odluke bazirane na najboljim informacijama. Kako je sa mnom i sa vama? Dan koji je pred nama zahteva najbolje informacije da bi mogli doneti najbolje odluke. I zato ja moram izabrati i razviti naviku da se hranim istinom Božje reči svakoga dana. Ako je moguće pre nego što počne bilo koja aktivnost, prvih 10 minuta, ja obično volim da čim se probudim, čitam bar jedan psalam, jer je to uvod u molitvu. A onda jedno poglavlje iz Evanđelja. Znači, to mi je važna stvar. Jer znati kako se moliti, kako obožavati Boga, tu su nam psalmi jako dobro, dobra pomoć. Jer David otvoreno govori, on izliva svoje srce pred Bogom, on slavi Boga, on se tuži pred Bogom. I to nama treba. Znači, molitva ujutru nakon inspiracije iz Božje reči. A zatim Isusov život koji nam pomaže da vidimo kako mi trebamo živjeti. Gledanjem Isusove slave mi se preobražavam. A onda ja imam u ovom trenutku 10-15 knjiga koje su bazirane na Božjoj reči. I sljedećih sat vremena ja volim da čitam istine Božje reči kroz različite teme. I to mi pomaže da počnem dan sa Bogom. Znači, moram hraniti svoj um istinom. I sada, zadnjih nekoliko dana, odlučio sam da dodam jednu novu naviku, da pola sata fizički nešto radim. Aktivnost, vežbanje, možda trčanje ili hodanje. Znači, to nam je jako važno za zdravi život. Znači, jako je važno da razvijemo dobre navike. I ja sam odlučio da u toku ovog vremena koje imam kao odmor, da ovo vreme iskoristim da razvijem dobru naviku, da ujutru počnem sa Bogom i da počnem zdravo. Jer mi smo pod takvim pritiskom života da čim ustanemo, mi želimo da žurimo što pre, da završimo, jer toliko nas čeka i ne znamo šta da počnemo. I obično kad se probudite ujutru, već su vas brige opteretile, već mislite šta vas čeka. I to je jako teško započeti dan na takav način. Dakle, moramo naučiti da razvijemo naviku. Prva navika, hraniti svoj um istinom svakoga jutra. Kada? Da hranimo svoj um. Kada je najbolje vreme? David kaže u psalmu 119-147, u rano već jutro dođoh i zavapih. Znači, počinje sa tugom, ali to je u redu. On počinje sa tugom, a završava sa slavljenjem Boga. Zar nije to lepo? Dođimo onakvi kakvi jesmo. A onda on kaže, ja reč tvoju čekam. Znači, zavapim, molim se Bogu, a onda čekam na tvoju reč.
Znate, jedan drugi prevod, zato što ova reč čekati u biblijskom smislu i značenju je ista reč na jevrejskom jeziku kao reč nada. Znači, kad Biblija kaže oni koji se nadaju Gospodu dobijaju novu snagu, može se isto reći oni koji čekaju na Gospoda dobijaju novu snagu. Ista stvar. Znači, nada u Bibliji je čekati na nekoga. Znači, David kaže, ja ujutru, nakon što sam zavapio ka Bogu, ja se nadam u tvoju reč. Ili čekam, Gospode, da mi daš svoju reč. U Bibliji postoji 7000 obećanja. Znači, zgrabite ujutru obećanje koje vam Bog da, koje vam dođe na um, koje nađete u psalmima ili u Božjoj reči i uhvatite se za tu reč. Šta god Bog obeća, Gospode, ja čekam tvoju reč i kad vam da obećanje, neka to bude vaša misa u toku dana. Kada provesti ili primiti Božju reč? Psalam 16.7 kaže, blagosiljam Gospoda koji me urazumljuje, tome me i noću uči šta je u meni. Drugim rečima David kaže, Gospod me urazumljuje i noću, jer ja razmišljam o njegovim rečima, o njegovim zakonima. Znači, ujutru David je čekao na Božju reč. U toku noći, opet, Gospode, ja razmišljam i čekam na tvoju reč. Drugi prevod kaže, blagosiljam Gospoda koji mi daje savjet čak i tokom najmračnijeg dela noći, tvoja reč ispunjava moj um. Ja biram u sred noći dok straže prolaze i kad me probude svaka dva sata, ja odmah razmišljam o tvojoj reči. Kada je David se hranio Božjom reči? Da li znate? Evo odgovora. Kako ljubim zakon tvoj, Psalm 119:97, sav dan mislim o njemu. Drugim rečima, David je cijeli dan, kad god se setio, usmerio svoju pažnju na Bog i na njegovu reč. Ujutru jeste, uveče da, ali kaže, ja cijeli dan pokušavam da svoj um usmerim na tebe, Bože, i na tvoju reč. Ali pazite šta je sada, on ide tako daleko, da u Psalmu 119:95 kaže, bezbožnici gledaju da me ubiju, neprijatelji su mi za petama, a ja razmišljam o tvojim otkrivenjima. Neprijatelji su oko mene, oni hoće da me ubiju, Gospode, ali ja gledam na tebe, ja razmišljam o tebi, o tvojim otkrivenjima, o tvojim rečima. Za Davida najvažnija stvar, u najvećoj opasnosti je da okrene svoj pogled, da izabere svojim umom da razmišlja o Božjim obećanjima, o Božjoj reči. Dakle, kada da hranim svoj um istinom? Sve vrijeme. Ujutru primam, a onda tokom dana, kad god se setim, ako ujutru uzem jedan biblijski tekst, ne živi čovjek o samom hlebu, ja ga onda ponavljam tokom dana, nego o svakoj reči, Gospode, hvala ti za tvoju reč. Gospode, ja želim da tvoja reč napuni moj um danas. Dakle, jako dobar primjer. David je stavio Boga na prvo mjesto i nije ni čudo što je on bio čovjek po Božjem srcu. Čovjek po Božjem srcu nije savršen uvijek, on padne. Ali i nakon pada, on iskreno priznaje i opet se vraća najvažnijoj stvari u svom životu, da usmeri svoju pažnju na Boga i na njegovu reč. Moram hraniti svoju um istinom. To je prva stvar, prva navika. Druga, moram osloboditi svoj um negativnih misli. Borba koju mi vodimo je sa tri neprijatelja. Naša priroda se bori protiv nas.
Ljudska priroda, naše telo, naš neprijatelj, neprijatelj ljudi, pokušava da nam stavi negativne misli. On ne može da nas kontroliše, ali on može da koristi i medije i ljude oko nas da nam donese negativne misli. I konačno, vrednosti ovoga sveta. Sva ova tri naša neprijatelja imaju iste vrednosti. Znate koje su to vrednosti, tri osnovne vrednosti? U 1. Jovanovoj 2.16 kaže, jer sve što je na svetu, telesna želja, želja očiju i ponos života, nisu od oca, nego su od ovoga sveta. I naša ljudska priroda, i naš neprijatelj, i vrednosti koje mi primamo preko medija i preko sveta u kome živimo su uvek na ova tri područja. I naša glavna iskušenja u životu dolaze sa ova tri područja. Ja ne volim da idem u detalje, ali možete zamisliti da svako od nas će imati problema na ova tri područja i da mi to imamo. Telesna želja, apetiti, strasti, želja očiju, pohlepa, imati više, posjedovati, ponos života, naša pozicija, naš uspeh, biti nešto. To su glavne prepreke zašto ljudi ne žele da predaju svoj život Bogu. A ako neko neće da čuje za Boga, verovatno jedna od ovih stvari je u njegovom srcu. Ne želi da se odrekne nečega od toga, nečega od ovih stvari. Znači, mi trebamo sebe ispitivati šta je to što nas dovodi u iskušenje, šta je to što Sotona koristi da nas skrene našu pažnju ili da nas obuzme. Apostol Pavle kaže nešto zanimljivo. Pod Božjom milošću ja sam slobodan, on kaže, da činim šta god hoću. Ali ja ne želim da ništa ovlada mnome. Ne želim da ništa bude moj gospodar. Ne želim da budem ničiji sluga. Ne želim da budem rob ni jedne navike, ni jedne stvari u životu, ni jedne materijalne stvari, ni jedne navike. Ne želim da budem rob apetita, ne želim da budem rob ničega, ja želim da budem samo rob Isusa Hrista. Znači, to je važno. I svako od nas će se boriti u svom životu na jednom od ovih područja, ali Bog želi da nam pomogne da izvojamo pobedu u našem umu. Pobeda se događa u našem umu. Evo kako to se događa. U 2. Korinćanima 10:3-5 mi nalazimo rešenje. Pavle kaže, jer oružje naše borbe, našeg vojevanja nije telesno, nego je silno od Boga. Dr. Albert Ellis je upoznao zakone svoga uma i on se borio svojom snagom, jer on nije bio hrišćanin. A Pavle kaže, mi imamo silu od Boga. Ne silom, ni krepošću, nego duhom mojim, Biblija kaže. Nama je dat duh Boži, koji nam pomaže da se borimo. U borbi na čemu? Na raskopavanju gradova, da kvarimo pomisli. Jedan drugi prevod kaže, da ruši utvrđenja, te rušimo pomisli. Znači, u našem umu postoje utvrde, utvrđenja, koje dolaze kao rezultat primanja krive informacije. Te ta utvrđenja su u stvari laži koje mi verujemo. Kriva verovanja o Bogu. O, Bog mene ne voli. O, nije njemu do mene stalo. Ja moram sam u svom životu da se borim. Ja moram da steknem, da imam što više, inače neću preživeti. Šta god u vašem životu, ja moram da imam odobravanje ljudi da bi preživeo. Svaka laž u našem umu je utvrđenje koje se bori protiv poznanja Boga. I apostol Pavle onda kaže, mi rušimo, obaramo te utvrde, kako? Time što zarobljavamo svaku misao za poslušnost Hristu. Znači, šta on kaže? On koristi vojni termin. Mi zarobimo tu misao odmah. Stavimo je u zatvor.
zgrabimo je, čim je prepoznamo i predamo je Hristu. Počinimo je Hristu, poznanju Boga. Znači, to je način na koji nas Božja reč poziva. Kada dođe negativna misao i zbog toga što ja ujutru primam istinu Božje reči, Božja reč mi pomaže da ja prepoznam laž, da prepoznam iskušenje i da odmah kažem, Gospode, molim te, uzmi ovu misao. Ja je zarobljavam i predajem tebi. Jer zakon uma, zakon zamenjivanja, kaže da naš um može zadržati samo jednu misao u isto vrijeme. Dakle, dobro je da to znam. Naš um ne može da misli u isto vremeno na dve stvari. Znači, mora ili jedno ili drugo, ili stalno, nečiji umovi su stalno idu sa jedne misli na druge. Ali kad se zaustavimo i dozvolimo da negativna misao se razvije u nama, ona postane dominantna. I zbog toga što nam je Bog dao slobodu izbora, mi imamo silu da odmah zaustavimo tu misao. Dakle, to nam je dato. I znate, u knjizi Put Hristu kaže da mi moramo da shvatimo i upoznamo moć volje. I ta moć volje nije nešto što treba biti jako i snažno da se razvije. Ja moram da razvijem moć volje. Moć volje je u pravom duhovnom smislu sloboda izbora da ja odmah izaberem da misao, problem, osjećanje koje osjećam, koje je negativno, odmah počinim ili predam Bogu ili Hristu. A onda On čini u meni da ja mogu da učinim ono što je njemu ugodno. Znači, nije to sada ja moram da razvijem slobodnu volju. Ne. U istom trenutku kada dođe misao, ja kažem, Gospode, ja robim ovu misao i tebi predajem. Ja predajem tebi sebe jer ja ne mogu sam da pobedim to. Znači, slobodni izbor ili snaga volje je da izaberem istog trenutka da se predam Hristu. I da On onda radi u meni na dobro. Zakon zamenjivanja kaže mi možemo da izaberemo, da zamenimo negativne misli sa pozitivnim i tako promenimo mentalno stanje našega bića. Znači, jedan od stručnjaka na ovom polju kaže mi možemo da izaberemo da zamenimo te negativne misli sa mislima Božje reči, istinitim rečima. I tako da promenimo naše mentalno stanje sa negativno na pozitivno. Dakle, tu je tajna. Mi zarobljavamo svaku misao za poslušnost Hristu. Dobro je da imamo na umu da zakon uzroka i posljedice kaže mi smo slobodni da načinimo naš izbor, ali nismo slobodni od posljedice toga izbora. Ono što sejemo, to ćemo i požnjeti. Jako važno. Ja znam da smo mi u toku svog života, svako od nas, sejao loše stvari. I mi snosimo posljedice. I treba nam Božja milost da nam da snage. Svaki naš izbor koji smo donali u životu donosi posljedice. Kada gledam porodice i te ljude koji su napravili izbor da u svom stanju, mentalno nezrelom stanju, dovedu na svet decu i kada vidim tu decu koja pate sada, žao mi je. Mi snosimo posljedice svoga izbora i ljudi snose i naša deca snose. Biblija daje obećanje gdje se umnoži zlo i greh, umnoži se i blagodat. Bog nam daje blagodat ili milost da možemo izdržati. Ali danas je naša prilika da izaberemo ono što je dobro. Nemojmo se tužiti zbog posljedica koje smo načinili iz prošlosti. Nemojmo se biti zakopani u prošlosti. Sa Hristom naša prošlost je izbrisana. On nam prašta i daje nam silu danas.
da danas načinimo dobar izbor. Naše je danas. Nije ni sutra, nego danas. I zato ja moram hraniti svoju um istinom, a onda izabrati da uklonim negativne misli svog uma. Oslobodi svoj um negativnih misli. I to je druga navika. Ja volim iskustvo koje neki put spomenem, vi ste to čuli. Sokrat jednoga dana vidio svog prijatelja koji mu dolazi i kaže: Sokrate, želim nešto da ti kažem. A mudri filozof je rekao: čekaj. Pre nego što budeš to meni rekao, hoću da proveriš da li si to što želiš da mi kažeš proseo kroz tri sita. Koja sita? On je ovaj čovjek rekao. Prva stvar, rekao je Sokrat, prvo sito, da li ono što želiš da mi kažeš je istina? Pa, kaže, nisam siguran, čuo sam. Dobro, rekao je Sokrat. Drugo pitanje, drugo sito, da li ono što želiš da mi kažeš je nešto dobro? Pa kaže i nije. Dobro, još jedna stvar, rekao je filozof. Da li ono što ti želiš da mi kažeš je važno, neophodno da ja čujem? Da li se radi o meni i da li sam ja problem ili da li sam ja rešenje tog problema? Jako dobar savjet. Neko je mene pitao prošle sedmice, da li mi možemo da budemo deo ogovaranja koje ljudi često vole da govore? Da li trebamo to zaustavimo? Ja sam mu ispričao ovo i rekao sam, možda je ovo mudar savjet. Kada vam nešto želi neko reći, postavite ova tri pitanja, tri sita. A to je u stvari i princip Božje reči. Jer apostol Pavle kaže, a to je treća navika sada, Filipljanima 4:8, a dalje, braćo moja, šta god je istinito, šta god je pošteno, šta god je pravedno, šta god je prečisto, šta god je preljubazno, šta god je slavno, i ako ima još koja dobrodetelj, i ako ima neka pohvala, nešto još dobro, to mislite. Ključ za transformaciju našega života je da usredsredimo svoj um na prave stvari, na dobre stvari. Zakon koncentracije kaže, o čemu god da mislimo, to postaje deo nas. Mi postajemo ono što mislimo. O čemu da razmišljamo? Apostol Pavle kaže u 2. Timotijeva 2:8, opomeni se Gospoda Isusa Hrista. Misli stalno o Isusu Hristu. Znači, prva prava stvar je da razmišljamo o Hristu. Razmislite o njemu. Jevrejima 12:3 kaže, koji je od grešnika podneo takvo protivljenje i protiv sebe. Nemojte da malakšete i da klonu vaše duše. Razmišljajte o Hristu, tako da ne klonete. Prva stvar o kome trebamo usrediti svoj um je da razmišljam o Isusu. Da razmišljam o njemu. Druga stvar, Filipljanima 2:4 kaže, ne gledajte samo na sebe, na svoje, nego svako neka gleda na ono što se drugih tiče. Razmislite o drugim ljudima i njihovim potrebama. I pazimo na to da jedan drugoga postičemo na ljubav i dobra dela. Dakle, druga misao ovdje. Usredsredi svoj um. Razmišljaj o drugima. I konačno, Kološanima 3:2 kaže, mislite o čemu? Onome što je gore. O onome što je na nebu, a ne što je na zemlji. Usredsredi svoj um na nebo. Imaj uvek nebo na umu. A Biblija kaže, što oko ne vide i uho ne ču i u srce čovjeku ne dođe, to ugotovi Bog onima koji ga ljube. Imaj uvek Hrista na umu. Imaj uvek druge ljude na umu. I imaj uvek nebo na umu.
Kako da promenimo svoj um? Svakoga dana ja hranim svoj um istinom. Broj dva. Svakoga dana ja biram da oslobodim svoj um negativnih misli. I konačno, broj tri, ja usresređujem svoj um na prave stvari. Mislim o Hristu, mislim o drugim ljudima i mislim o nebu. I tako jedino naš um, a zatim i naš život, može početi i nastaviti proces promjene i transformacije. Da li je to jednostavno? Život je navika. Izaberi da hraniš svoj um istinom svakoga dana. Imaj uvek nebo na umu. Moram vam reći sada jednu priču, životnu priču. Radi se o nekome koji je meni drag. Jelena, moja tetka, odrasla je u crkvi, ali u 17. godini svoga života je otišla, da se nikada ne vrati. Prošle su godine. Prošle su dva braka, rasturena doma. 1989. došao sam u posetu u Pariz i tamo video svoju tetku na ivici sloma, ostavljena od svojih, tražeći utehu u alkoholu i tabletama. Nisam znao kako da joj pomognem. Samo tog jednog vikenda od tri dana bio sam tamo i dok su drugi otišli u subotu ujutru u crkvu, ja sam rekao ja ću ostati sa mojom tetkom. Ja sam sedeo za stolom i ona je došla i oboje smo nemo sedeli jedno vrijeme. Nisam znao šta da joj kažem. Kako da vratim nadu osobi koja je izgubila svaku nadu? Osobi koja je otišla od Boga da se nikada ne vrati. Molio sam se Bogu da mi da mudrost i da znam šta da uradim. I onda mi je došla misao. Idi za klavir i počni da pevaš pesmu. I pesmu koju sam ja započeo da pevam i da sviram, bila je pesma 385. Na zemlji strancem me sada zovu, jer gore imam svoj pravi dom. Na nebo idem u zemlju novu ka Ocu večnom i Bogu svom. Na zemlji stranaca, ali tamo ne, u zlatnom gradu dom čeka me. O, kakve sreće, što sada to znam, da samo ovde ja stranac sam. Ne znam šta se dogodilo toga dana. Ja sam zaboravio taj događaj. Ali godinu dana kasnije, u Americi, ja sam dobio pismo. Tvoja pesma je promenila moj život. Imaj uvek nebo na umu. Hrani svoju um istinom, nadom, jer sve će ovo proći. Isus će doći. I ja i ti koji smo stranci ovde, živećemo u slavi. Što oko ne vide i uho ne ču. I u srce čoveku ne dođe ono ugotovi Bog onima koji ga ljube. Ja želim biti tamo, a vi? Da vidim vaše ruke. Hvala Bogu za tu nadu. I neka ta nada vam daje snagu svaki dan. Neka ta istina snaži vas dok Isus ponovno ne dođe. I dok ne budemo opet zajedno u slavi sa njime. Amen.